Vrnjačka Banja ponovo ima srpsko ligašu u futbalu. Fudbalski klub Real iz Podanovaca na jedan izuzetan i impresivan način osvojuje prvo mesto u Šumadijsko-Račkoj zoni, mada ima još tri kola do kraja, Real ima velikih 10 bodova prednosti. Prvi strelac Real iz Podanovaca i prvi strelac zone, Darko Milenković, centar for naše ekipe. Darko, naravno, pre svega čestitke na ovom izuzetno lepom uspehu. Da nam za početak malo analiziraš ovu sezonu, koliko pobjeda, koliko nerešenih i šta je to odlučilo i presudilo da Real tri kola pred kraj osvoji prvo mesto i plasira se u Srpsku ligu. Izuzetna sezona je bila pred nama sa gol razlikom 73-20 i završili smo na prvom mestu. Imamo 20 pobjeda, 3 nerešene i 2 poraza. Nešto da kažem o ovoj sezoni, zaista ste igrali ofazivno, na svaku utakmicu išli ste na pobedu. Svaku utakmicu smo išli na pobedu i presudila je definitivno naša ofanzivna igra. Šta je još odlučilo kada je ekipa u pitanju, pored kvaliteta? Pa pre svega moram da se zahvalim stručnom štabu, predsjedniku Zoranu Petrašinoviću Šalenku, gde je zaista na polusezoni doveo dosta pojačanja i evo završili smo na prvom mestu 3 kola pre kraja. Znam da pored kvaliteta bitno je i to vaše drugarstvo i uigranost. Da, družimo se i na terenu i van terena i dosta je dobra hema između nas igrača i ja mislim da je to definitivno presudilo. Ti si obeležio svojim golovima, nešto kažeš o individualnom učinku? Da, dao sam 27 golova i najbolji sam strelac Šumadijsko-Raške zone i nadam se da ćemo da pređemo i 30 golova, jer ima još 3 kola do kraja. Srpska liga je tu, nevjerojatno jaka, tu su kao Bora Čačak, tu su Sloboda Užice, Smederevo, ekipe koje su pre par godina igrali Super ligu. Da. Evo da polako razmišljate o Srpskoj ligi. Pa da, kako da ne, veoma smo srećni zbog toga i konačno da Vrnjačka Banja dobije Srpsko ligaša. Kažu da treba dosta pojačanja, ja se ne slažem s time, imati kvalitet, ali neophodno su pojačanja. Šta ti misliš? Pa da, definitivno neophodno su pojačanja, uprava planira, radi već na tome da dovede izuzetno par dobrih pojačanja i da se ostane sledeće godine u ovom rangu takmičenja. To nam je cilj. Spomenuo si upravu, ali spomenuo stručni štab, upravu kluba, navijače i vas igrače. Ta hemija je dala ovaj rezultat. Nešto kažeš o tome? Zahvalio bi se pre svega stručnom štabu i treneru Žiki Iliću koji nas je vodio odlično tokom cele godine. I samo da se zahvalim upravi i navijačima koji su bili naš 12. igrač na strani i koji su nas isto bodrili tokom cele godine.